reči, kreneš ti iznova, druženom rukom, pokaži svoju čast, život je tvoj, i dom je samo tvoja vlast, samo najbolji, idu napred, samo najbolji. Napredne stranke i poverenje građana Srbije. Mnogima deluje da je Srbiju nemoguće pokrenuti, da su naši problemi nerešivi, a potencijali slabi. Ja mislim drugačije. Aleksandar Vučić je postavio sebi za cilj izgradnju moderne i uređene Srbije. Svestan potrebe za promišljenim i hrabrim potezima, napravio je ključne korake u smeru izgradnje stabilne ekonomije i otvaranja prema svetu. Od prvog dana nesebično je davao sebe Srpskoj naprednoj stranci i politici u koju veruje svim srcem. Svoj život je posvetio velikom cilju, a to je bolja budućnost Srbije. On se bori za budućnost u koju veruje. Čak i kada se trude da ga vređaju i optužuju sa raznih strana, građani prepoznaju njegovu iskrenost, stručnost, ozbiljnost, političku zrelost i snagu. Prepoznaju istinu. Prepoznaju njegovu iskrenu želju da vrati građanima Srbije osmeh na lice. Zato se odlučno suočavao i suočava sa problemima sa kojima niko ranije nije smeo da se uhvati u koštac. Zalaže se za formiranje stabilne države, bolji život i standard građana. Sve što radi, radi u interesu građana Srbije. Dame i gospodo, pozdravimo predsednika Srpske napredne stranke, Aleksandra Vučića. Thank you.
građana, dragi prijatelji. Hvala vam na divnom dočeku. Hvala vam na tome što ste, čini mi se, ovu dvoranu ispunili kao nikada do sada i kao niko do sada. I hoću da se zahvalim ovim ljudima što stoje ispred Spensa i gledaju na video BIM-u. Želim da vam se izvinim za jednu stvar koju smo ranije radili, a večeras smo i ispravili. Nisam mogao više da ni sam u tome da učestvujem i da tolerišem i ovu našu iz Srpske napredne stranke funkcionersku klasu ili kastu, da mi sedimo ovde, a da vi stojite. Sad vi sedite, a mi stojimo. I tako će da bude uvek i u buduće. Dame i gospodo, dragi prijatelji, pred nama je teško vreme u kojem ćemo morati mnogo toga da preduzmemo da bismo obezbedili bolji život našoj deci, drugačiju i bolju budućnost za one koji dolaze. Dragi prijatelji, hoću da vam kažem samo jednu stvar. Bez vaše pomoći i bez vaše podrške ne možemo i ne bismo mogli da uradimo ništa. Vaša podrška je ključ bilo kakvog uspeha, bilo koje nade. 16. marta odlučuje se o budućnosti Srbije. Izborna kampanja kratka, nikada kraća, rekao bih. A izborni rezultat nikada važniji iz samo jednog prostog razloga. A taj prost razlog je taj što čini mi se da smo na vreme prepoznali i da su ljudi razumeli da će se na kraju svi ujediniti protiv nas. I ako ste imali sumnje do pre neki dan da je to nemoguće, misleći da time želimo da motivišemo naše ljude, da stimulišemo naše ljude da izađu na izbore, ja hoću da vam kažem da nemam nikakvih iluzija i nikakvih sumnji. Da će se dan posle izbora, ukoliko im ostavimo bilo kakvu šansu, svi ujediniti protiv nas, reći ćemo mi kako. Zato je potrebno, dragi prijatelji, rizikovali smo. Lično sam doneo tu odluku da rizikujemo, da prihvatimo taj izazov, jer je bilo u atmosferi svakodnevnih optužbi, svakodnevnih zahteva za vanrednim izborima, svakodnevnih priča o tome kako sve znaju bolje, a videli smo kako znaju bolje i šta su od Srbije ostavili. Morali smo da raspišemo izbore i ja vam sad kažem, nećemo imati vlast i nećemo moći da sprovodimo reforme, nećemo moći da uradimo ništa za građane Srbije ukoliko ne dobijemo 50% vaših glasova. I zato naš cilj na ovim izborima mora da bude većina glasova građana Srbije. I ja... Nemojte da mislite da je to lako, nije, jer će se i Šutu i Rogatu udružiti da bi pokazalo i pokušalo da stvari vrati unazad. O čemu se ovde radi i zašto sam vam ovo rekao? Primetili ste, dragi prijatelji, da vam nikada nisam govorio, nikada nisam se žalio, nikada nisam kukao, nikada nisam pričao o pritiscima u borbi protiv korupcije. Šta je to što neki traže, šta je to što neki rade, šta je to što neki pokušavaju. A mogao bih o tome knjige da napišem. A moja poruka za sve njih danas
za sve one koji su mi govorili, ma nije kriv onaj koji je uzeo 3 miliona, a da ne znate zašto je uzeo 3 miliona u evrima, pričam ne o dinarima, da nije kriv onaj koji je dilovao drogu ili obaveštavao najveće dilere droge, gde, kako i na koji način da se sakriju, da obavestim i one koji su opljačkali naše banke za milijardu evra, a govore da su uspešni biznismeni, a da nikada ništa ozbiljno nisu radili, sem što su pljačkali Srbiju. Želim da ih obavestim da ih se nisam ni malo uplašio i da ih se Srbija nije ni malo uplašila. Da će Srbija da ih pobedi sve zajedno, koliko god da ih ima. I naša borba protiv korupcije, dakle, naša borba protiv korupcije nije samo borba koja predstavlja moralni čin, i to nije samo moralno pitanje. Borba protiv korupcije je za nas od posebnog značaja zbog napretka naše ekonomije. Tek kada te tajkune i njihove političare, njihove sluge, sklonimo sa grbače naroda, naša ekonomija imaće šansu da napreduje. Naše radnice da rade u fabrikama, naši seljaci da zarađuju sa svojih njiva. I oni koji misle da će time, a primetili ste, dragi prijatelji, svakoga dana čujete nešto im smeta. Te jednom, a zašto je nešto u izbornoj kampanji? A ne smeta im kad u izbornoj kampanji se hapse naprednjaci, a smeta im kad se hapse neki drugi. Pa mi hapsimo lopove, a ne poštene ljude. I baš me briga koja im je partijska knjižica. I baš me briga kako im je ime i prezime. I baš me briga da li imaju belu ili crvenu zastavu. Lopovi i kriminalci neće upravljati Srbijom i neće nam soliti pamet svakoga dana kako oni znaju kako se Srbija leči. Srbiju mogu da izleče pošteni ljudi. Srbiju mogu da izleče ljudi koji žele njen oporavak, ali koji su svesni težine posla. Pred nama je nekoliko važnih stvari. Moramo da reformišemo naš sistem. Moramo da ga uredimo na drugačiji način. Kao što naš radnik u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj je najbolji radnik, najvredniji radnik. E tako će da bude najbolji i najvredniji radnik u Srbiji, jer ćemo takav sistem da uspostavimo. Napravili smo važne korake ka Evropskoj uniji. Ali Srbija ne samo da neće da raskida, već je Srbija da unapređuje svoje odnose i sa Ruskom federacijom. Srbija nikada nije imala bolje odnose sa Rusijom nego što ih ima danas. Rusiji možemo da ponudimo gotovo sve što proizvedemo iz prehrambene industrije, prerađivačke industrije, njihovo tržište, to može da uzme sve i možemo da zarađujemo na takav način. U naredne dve godine, dragi prijatelji, daćemo poseban podstrek za investitore koji hoće da otvaraju brojna radna mesta. Samo naredne dve godine, zato pozivam sve strane investitore da požure u Srbiju. Da požure u Srbiju, pomoći će im država Srbija, jer hoćemo da sklonimo mlade nezaposlene sa ulice. Hoćemo mlade ljude da zaposlimo. Hoćemo i one stručne ljude koji su dobili otkaze, imaju 50 godina danas, a kojima niko ne nudi posao. Ali hoćemo da tražimo od svih vas da se borite, da radite i da tražite što je moguće više posla za vas. Da kada to tražite, da podstaknemo taj preduzetnički duh koji je negde počeo da umire kod nas. Tražim da u te reforme krenemo brzo, jasno i odlučno. Da pokažemo svima u svetu da ako su uspeli jedna Češka, Slovačka i Poljska, da Srbija za njima nimalo ne zaostaje. Da možete da se ponosite svojom Srbijom. I ne mogu da vam kažem, a nisam to video, tek naknadno sam mogao to da vidim, koliko sam bio srećan kada se i na CNN-u lepo govori o Srbiji, kada se na svakom mestu lepo govori o Srbiji, kada se naša trobojka vijori tamo gde se vijore trobojke ili zastave najrazvijenijih zemalja sveta. Srbija je to zaslužila. Ali vas molim, poštovani prijatelji, da u narednom periodu svu svoju pažnju usmerite ka 16. martu.
povedite svoje prijatelje, članove porodica, familije, sve ih izvedite da izađu na izbore. Sve ih izvedite da izađu na izbore. Sve ih povedite. Pustite čoveka. Ajde da vas zamolim, pustite čoveka. Pustite čoveka. Pustite čoveka. Samo pustite čoveka. Samo pustite čoveka na miru. Samo pustite čoveka na miru. Samo me sačekajte malo pa ću ja doći. Bravo! Dakle... Bravo, muči gledam Srbije! Samo... Nemojte, pustite čoveka, samo sačekajte da ja završim. Samo vas molim, da ja završim, pa ćete dobiti reč. Hajde, samo ja da završim. Hajde, samo da ja završim, molim. Hvala ti. Samo da završim. Što je kod nas moguće i aplaudirati i zviždati i uvek pokazivati svoje mišljenje. U tome se razlikujemo od svih ostalih. Samo vas jedno molim, da nikada prema onima koje ne podržavamo ne pokazujemo bilo kakvu mržnju. A ono što naši politički protivnici jedino rade, to je mržnja koju pokazuje prema nama i ništa više i ništa drugo nisu. Mnogih prethodnih dana pokušali da vam kažu čekajte, sad ćemo da pravimo u Srbiji i Bosnu i Ukrajinu i ne znam šta sve. Kao da im je teško da žive u miru. Kao da ne vole da žive u miru. Kao da ne vole da dele vrednosti svih normalnih ljudi. I ja samo želim jednu stvar da vam kažem. Ne moramo da imamo vlast. Ne moramo da pobedimo nikada. Ali u Srbiji mora da bude mir i u Srbiji mora da bude političke stabilnosti. Poštovanje za drugačije mišljenje. Poštovanje za drugačije politike. Poštovanje za sve druge ljude. I hoću takođe da vam kažem još nešto. Radit ćemo naporno. I moja ključna poruka za vas danas je onako kako smo krenuli u borbu protiv korupcije i kriminala, onako kako sam i lično se uključio u borbu protiv korupcije i kriminala, tako ćemo se boriti za bolju ekonomiju, tako ćemo se boriti za oporavak srpske privrede, tako ćemo se boriti za nova radna mesta, tako ćemo se boriti za zaposlenu Srbiju, tako ćemo se izboriti za drugačiju i bolju i napredniju Srbiju. Dragi prijatelji, ja vas samo molim da na to što nam prebijaju ljude u Indiji, a o tome svi ćete, jer valjda kad bijete naprednjake, to onda nije ni važno, to onda nije ni vest. Ne daj Bože da se dogodi, ne daj Bože da se dogodi nešto drugo. Sve organizacije sveta bi pozvali da kažu za to su krivi naprednjaci. Mi sukobe nećemo. Mi hoćemo olovkom i papirom da ih pobedimo. Da ih pobedimo sve zajedno. Da pokažemo da je više nas koji hoćemo normalno i pristojno Srbiju od svih njih zajedno. Za kraj. Da vidite kako je lakše, bar malo lakše, ovoj klasi funkcionera, nego meni kad je, pa lepo im je kad stoje. Pa nisu ni znali. Ali... Ja više ne mogu pravo da vam kažem da odem i da održim bilo kakav skup, miting. Na svakom mestu me dočekaju
nezadovoljni radnici, nezadovoljni zato što im je neko opljačkao fabrike, zato što im je neko u privatizaciji oduzeo sve što su imali, zato što im neko 15 godina nije plaćao i davao bilo kakvu šansu da rade i zarade svoje plate. Ali da vam kažem samo jednu stvar, ništa mi od toga nije teško. Borit ću se za svakoga od njih i primat ću ih makar nikada ne bude mogao normalno ni da govorim. Zato što je naš posao da rešavamo probleme. Da rešavamo probleme ljudi, a ne da se ponašamo kao neko koji je odrođen od našeg naroda. Zato se borite za naš narod, borite se za građane, primajte ljude. Nema šta bilo koji iz obezbeđenja ovde da stoji, niti ovaj domaćin došao ovde zato što je protiv mene ili protiv nas, niti bilo ko drugi. Nema potrebe da na bilo koji način se sklanjate. Gledajte ljude u oči, u lice. Nismo ništa ukrali, nismo ništa ukrali za razliku od drugih od njih. I nećemo pred lakovima da upuštamo toga. Samo vas molim, dragi prijatelji, naši politički protivnici, samo pogledajte narodnu volju, samo pogledajte volju ljudi ovde u Vojvodini 16. marta, a onda mi recite samo da li vas je bar malo sramota za sve ono što ste radili prethodnih meseci. A plašim se da neke sramota ne može da bude, da od legitimiteta im nije ostalo ništa, ali dok god mogu da sede na vlasti, dok god mogu da se voze u skupim automobilima, misle da je dobro da tu i ostanu. Ja želim, dragi prijatelji, da vam kažem da će nam biti potrebno mnogo snage, mnogo energije, mnogo vaše volje, ali sam potpuno siguran da Srbiju možemo da izvedemo na normalan put, da Srbija može da bude pristojna zemlja uspešnih ljudi, da će se u Srbiji poštovati rad i marljivost, a ne nerad, a ne lopovluk, a ne pljačka. I hvala vam, dragi prijatelji, na ljubavi koju imate prema Srbiji. Hvala vam što volite i poštujete Srpsku naprednu stranku. Hvala vam i za tu silnu podršku koju lično osjećam, zato što sve što radim, ne radim da bih bio bogatiji, radim da bih mogao da se pohvalim jednog dana da je Srbija dobila više radnih mesta, da Srbija živi bolje, da Srbija živi bogatije. Molim i Srbe krajišnike prognane, molim i Srbe iz Republike Srpske, sve ljude koji imaju pravo glasa u Srbiji da se uključe u izborni proces, da pokažu svoje opredeljenje i da ih pobedimo sve zajedno. Da pokažemo da Srbiju ne mogu da unište, da Srbiju ne mogu da pobede. Živela Srbija! Do konačne pobede! Sve najbolje želim vama i vašim porodicama.
reći